Je, bo te jedemo tady s kakvim ljudima živim. Jesi vidi ispred Mike rehabilitacija što se sve nalazi? Pa se kad se pitamo gde su viljuške i... Smo im dola ovo kao snađi se. Da. Ja, ljubav, ispam se. Baš je lepo ovde. Baš, želim da ostanem za ovakvu. Jako mi se sviđa, ljubavice. Čist. Čest, na majke. Ona se setio i kesicu da me uzme. Daj, kad ti sam. Ništa se nije teško.